Dragi moji i drage moje, na redu su nam zamenice. One nekako spadaju u tu treću kategoriju imenskih reči koje izučavamo, dakle imenice, pridevi, zamenice. I ono što ćemo reći za njih, šta su zamenice? Reči koje upućuju na nekog. Zašto su nam važne zamenice? One postoje u svim jezicima sveta. Ako kažemo Marija je došla, pa ide ceo neki tekst, da li ćemo ponavljati došla je i Marijina sestra ili došla je ili Marija je uradila nešto? Ne, reći ćemo Marija je došla, a došla je i njena sestra ili Marija je došla, tačka, ona je uradila to i to. Dakle, zamenice nam služe da u jednom tekstu ili u govoru dok govorimo konkretno upućujemo na određeni pojam. One se dele na imenički i pridevski. Zašto? Zato što, kao što im ime samo kaže, mogu menjati imenicu ili pridev. Kako to prepoznajemo na nivou same rečenice? Imamo dve rečenice. Svako je uradio zadatak i svako dete je uradilo zadatak. Prva rečenica menja rečenicu Milan je uradio zadatak. A druga rečenica svako dete je uradilo zadatak, dobro dete je uradilo zadatak. Na šta nas to navodi? To nas navodi na sledeći zaključak. Da u prvoj rečenici, umesto svako je uradio zadatak, mi ćemo pitati ko je uradio zadatak. A čim je ko ili šta, to je neki pojam i to mora da bude imenica. S druge strane, rečenica svako dete je uradilo zadatak. Kakvo dete, odnosno kakav čovek? Čim kakav čovek imamo, čim nešto stoji uz imenicu i bliže je određuje, mi znamo da je to zamenica, odnosno, pridev. S tim u vezi, ovo bi bila pridevska zamenica. Dakle, imeničke zamenice dobijamo na pitanje ko šta, pridevske kakav je neko. To bi bilo neko uopšteno pitanje. Zamenice su jako složen sistem, ali nije težak za učenje. Složen je sistem zato što svaka od ovih kategorija ima podvrste. Pa onda imeničke zamenice delimo na lične i nelične. Zašto ih delimo na lične i nelične? Pa zato što se odnose na pojmove, na lica. Ako se direktno odnose na lice, onda su lične. Ako se odnose na neutvrđeni pojam za koji ne znamo šta je tačno, onda su nelične. Lične zamenice su dakle ja, ti, on, ona, ono i zamenica za svako lice sebe, odnosno skraćeno se. S druge strane, nelične zamenice se mogu odnositi na bilo šta. One mogu biti upitno odnosne, to je ko šta, dakle nije konkretno lice nego pitamo i njih koristimo u upitnim rečenicama. Pa onda, opšta zamenica od ko šta mi samo ubacimo prefiks svako i svašta, pa onda od odričnih zamenica kad nije došao ni ko ili ništa i kad ne znamo ko je došao kažemo neko ili nešto. Vidimo da je svud ovde osnova ko šta, dakle to su upitno odnosne zamenice, a čim je neko pitanje, dakle ne znamo ko je lice, dakle mora da bude nelična, a ne može biti lična. Imeničke zamenice u rečenici vrše funkciju istu koju i imenica, odnosno službu. Mogu biti subjekat ili objekat, najčešće, mada mogu vršiti neke druge, ali fokusiramo se sada na to da one menjaju imenice. S druge strane, pridevske zamenice. Šta je s njima? One imaju podelu na 6 podvrsta. One nemaju podelu na lične i nelične. Zašto? Zato što se one ne odnose konkretno na lica, nisu samostalne da bi bilo lice, da bi bile lice. One su samo prateći sadržaj već nekog postojećeg lica, odnosno prateći sadržaj neke imenice. Dakle, moj
otac. One mogu biti samostalne, samo u komunikaciji kada postavimo nekome pitanje i kažemo je li je došao moj ili tvoj otac, a ja ću odgovoriti ma tvoj je došao. Ali to je kontekst, to je naš razgovor i to nije izolovana rečenica. Dakle, ona se mora posmatrati zajedno sa prethodnim tekstom. A ovde govorimo isključivo kada imamo izolovane rečenice i primere. Dakle, 6 podvrsta pridevskih zamenica menjaju prideve i stoje uz imenicu bliže i određujući, kao pridev. Prve su prisvojne, druge su pokazne. To su neke dve podvrste. Prisvojna moj, tvoj, njegov, svoj i tako dalje. Tu vodimo računa o pisanju zamenice svoj, da ne dobijemo onaj kontekst učiteljica opominje Petra, Petre, radi svoje zadatke, nemoj raditi njegove zadatke. Dakle, obično se brka i greši u jeziku, pa se ne koristi zamenica svoj. S druge strane, pokazne zamenice nam upućuju na pojam, pokazujemo. To su vam one engleske zamenice this i that. U srpskom jeziku je taj sistem tročlan. U engleskom imamo this za ovaj i that za taj, čak i za onaj. A srpski poznaje ovaj, što je blizu govorniku, taj što je bliže sagovorniku, dakle taj tu pored tebe, a onaj znači ono što je daleko i od tebe i od mene, dragi moj sagovorniku. Pokazne mogu biti ovoliki, toliki, onoliki, ovakav, takav, onakav i tako dalje. Druge, da kažem, podvrste pridevskih su 4 tipa koje imamo kao i kod imeničkih zamenica. Dakle, upitno odnosne, neodređene i odrične. Osnova su koji, čiji, kakav, koliki i sve se one mogu izvesti. Koji neodređena je, čiji u stvari je nečiji, odrična je ničiji, opšta čiji, svačiji i tako dalje. Možemo imati nekoji, ničiji i svakoji, pa onda nekakav, nikakav, svakakav i tako dalje. I koliko god da nam neke zamenice zvučale čudno kao što je nikolik, na primer, one se koriste u književnim tekstovima i tako dalje. Pravopisno vezano za zamenice koje treba da zapamtimo, da se odrične zamenice pišu odvojeno kada se nađu u kontaktu sa predlogom koji daje određeni padež. Dakle, ni sa kim, ni u čijoj. To je to što se tiče zamenica. Ovo je bio mali podsjetnik. Hvala vam.